שאני בטוח לא עם סיני ולא שניי או שניי עד שלמוד אשתי פרנסה. Kako je sve redu, to ne mogu da te brinja. Znam da ti nije lako, tu svi znamo, ali nije ni zanimljivo kad je sve lako. Tako da, mater moj, uvedem kraj, sve gospod, gospod kraja, znaš sad. Ćao, Vlato, tebi i ostalim kućanima, sreća od Nova godina i držite se. S obzirom da si te kušao, nemam šta puno da ti kažem. Znaš i sada koliko nam je bilo teško da snimamo ovu četiri. Želeo bi da te pozitim, najteže na svetu. Kako se postaje šampion i na basnu Vuku i Magarcu. Volite, brate. Ćao, Gori, evo nas u godišnjem dijelu, kao što vidiš, gledamo. I ga mali, evo. Pozdravimo, svi smo s tebe. Možeš puno pozdrav iz Pančeva, znam zašto si ušao i ostani do kraja. Treći ti Nova godina, nikad čuva Bog. Ćao, brate. Ćao, braćo! Uroše, ko je ovo bio? Ne mogu gledati.